Simka Živojna, evo došli smo na plažu, idite, uživajte, radite šta god hoćete, nas ne dirajte, pustite nas da uživamo. I da se odmorimo malo od vas. Dobro, mama, dobro, tata, okej. Okay. Simka, si gladna? Živojne, strašno sam gladna. I ajde da jedemo. Šta ćeš ti da jedeš? Ja ću ovaj jajca s slanicom. E, a ja ću ovaj engleski doručak, it looks delicious. Misliš fantastikare? Ne, Živojne, delicious znači ukusno. A, dobro, dobro, dobro. Evo ga, stigao nam je doručak, samo što smo mi mnogo gladni i već smo počeli da jedemo. Moje lepše, Sinka. Moje lepše. Moje lepše. Sinka, ajde idemo u vodu. Ajde! Samo ti kažem, pošto sad to nemamo. Moramo da kupimo opremu za ronjenje. I neki dušek. I loptu. I da idemo da nas vozi gliser na onoj gumi i da idemo na padobran. Joj, pa lješit ćemo tatu ponovo. Ej, idemo. Uhala, Sinka. Šta je, Sinka, sad sam plaše lozi u vodu. Ajde, lozi. Pa uđi više u vodu. Uđi ti u vodu. Uđi u vodu. Uđi u vodu. Uđi u vodu. Ajde, hvala, Sinka. Beži, beži. Živoj, radi, stoj na rukama. Pa, ne znam lepo da stoji. Ne znaš lepo da stojiš. Ja ne znam. Ne znaš, ne znaš. Opet je pao. Opet je pao. Opet je pao. Ne znaš. Živoj, ne ima na glave. Ajde, ajde, dok ne vidi tata. Hvala, Sinka. Opet si spora. Pa šta? Opet si spora. Pa šta? Ajde. E, ajde da ranimo malo. Ajde, ajde ranimo. Ajde. Sinka, ajde ranimo. Ajde. Wow. Sinka, šta ćeš ti? Naočare. Naočare? A lopta? I lopta. Dobro. I stigla lopta. Sad... Stigla lopta i naočare. E, sad nazad na plažu. E, Sinka, sada ručamo. Stigla hrana, Sinka. Njami! Oja. Bože, gde su nam deca? Jo, vidi kako su zaspali. Oni su se sigurno strašno umorili. Sad ih probudim. Nemoj. Moram. Nemoj. Alo!